U sklopu obeležavanja jubileja, 95 godina od početka uređenja Keja na Nišavi, u Muzeju Ponišavlja danas je otvorena izložba fotografija pod nazivom Kej nekad i sad. Izložba je plod saradnje zaposlenih u Istorijskom arhivu Pirot i Muzeju Ponišavlja. Interesantno je da ova ideja ne potiče od ustanova kulture, već od samih građana Pirota. Ja mislim da maltene nema Piroćanca koji nema neki lep doživljaj vezan za Kej, da smo mi u suštini Piroćanci vezani za Kej možda najviše kao simbol grada nego za nešto drugo. Posle toga je formiran organizacioni odbor od strane grada Pirota, bile su dosta aktivnosti, bit će ih još, a evo ova izložba je plod zajedničkog rada kustosa muzeja Ponišavlje i zaposlenih u arhivu Pirot. I mislim da je to lepa retrospektiva, da se vidi i kroz ove fotografije koliko se Kej radio, gradio i izgradio i da se naravno naprave neke nove ideje za nove mogućnosti koje se otvaraju za nastavak izgradnje Kej. Šta bih još da kažem? Kao što znate, ovaj jubilej organizuje lokalna samouprava u saradnji sa svim ustanovama kulture i javnim preduzećima i želela bih da naglasim da zaista veoma smo lepo sarađivali na svim ovim projektima. Očekuje nas još nekoliko do kraja kalendarske godine, ali se ponosim time kako smo se dogovarali, sarađivali i eto, nadam se, ne da ne nametljiv, ali lep i svečan način obeležili i dalje obeležavamo ovaj jubilej. Na otvaranju izložbe fotografija Kej nekad i sad, svoja sećanja o Keju govorila je Olgica Petković. Poeziju o omiljenom šetalištu svih Piroćanaca recitova je Vladimir Mančić, a emitovan je i film o Keju u produkciji Kuće Astra, čiji je autor novinarka televizije Pirot Vanja Jocić. Izložbu fotografije Kej nekad i sad svi zainteresovani mogu da pogledaju u maloj galeriji Muzeja Ponišavlja u narednih 20-ak dana. U sklopu obeležavanja jubileja do kraja godine biće izvedeno još nekoliko akcija. Ski klub Midžor 29. juna organizuje šetnju Kejom. U avgustu je tradicionalni rafting na Nišavi, u oktobru jesenji kros, a u novembru će se saditi lipe na potezu od železničkog mosta do kupališta.